Jel toga nije masnog ostalo nimalo? Evo. Jel masnog nije ostalo, a? Ništa nije masno. Sad ću ja da provučem prst. Aj. Kisni malo slobodno, neće da te ujede. Dobro, dobro. A? Ostaću da te kisni. Aj vas, pere duđe. To ide na YouTube. To je za YouTube, da. Da se vidi kako je srpska policija obučena. Malo duđe, nema. Žive tu svakom. Da, da. Tisni malo, je. Ne može tako da se pere. Dobro, pačno ću. A? A ti Đuro pokazao što dobio majicu? Nisam vidio, nisam ga vidio.